Lekcija broj 5. Znači, šta sam teo da kažem? Vredi se na internetu i u realnom životu boriti. Ne vredi stajati i predavati se. Šta znači boriti? Evo primjera radi, da se vratimo nazad o čemu pričam, da bi znali. Kad hoćete da znate koliko ste popularni, upišete svoje ime. Ja kad upišem Živko Bajić, manje sam popularan nego Bajić Živko. Verovatno zato što Bajića nas ima puno. Hvala Bogu. Evo ako, i stisnete na Google, je to sve. Ovo je legalan Google, moj nalog otvoren, Bajić. Bajić, samo još nisu počeli da mi daju platu, zato što sam iz istočnih zemalja. Inače sam iz Amerike odavno bi pare dobio. Nema veze. Samo neko oni to rade, sve će im se vratiti. No, idemo, ne treba mrzeti nikoga, idemo sa ljubavlju. 32.200 o mom imenu i još ljudima koji su vezani za moje ime. E sad, šta se desilo? Ja sam kritikovao Google, u kom smislu? Znači, otisao sam ovako, vidite, kako? Odete ovako na Google stranicu, odete na ovo, kliknete, imate da prikaže profil. Pogledajte, prikaže profil. Evo da vam se otvori vaša Google stranica, vaša slika, otvori vam se, vidite ovako, ovo srce skriptirano, ja sam sad počeo da izučavam neku četvorodimenzijalnu azbuku, vidite i ovo se srce non stop otvara, znači to je jednostavno ljudi koji dođu ovdje, oni znaju s kim imaju posla, znači s čovjekom koji jednostavno voli srce, voli cveće, voli crvenu boju, voli pozitivnu energiju, voli ljude, znači sve ljude jednako, vidite što je to komentara, nema puno, jel šta ja znam, ljudi malo, šta ja znam, znaš kako, znate kako, pardon, evite, ovo su moje kritike, znači ovo su moje kritike, ja sam se obratio kraljici Elizabeti da prečisti Google od pedofila, pedofilskih sadržaja, gejeva i bolesnik, šta znači bolesnik, pogledajte, molim vas, odete na glavno ovu, šta se sada vrti, pogledajte šta se vrti, pogledajte šta mi je internetu zanimljivo, evo, padno to drvo, pogledajte ovo, ovo je ptica, ovo je zanimljivo, recimo, evite, kritika je uticala. Kritika je uticala, znači, to je o čemu pričamo. Ja pričam o Bogu, ja sam već i u sliku ovu sliku. Kad dođete ovo, kad kliknete na sliku, pa se ovo dobro, i kad kliknete na ovaj plus, taj plus ćete jednog dana plaćati. Taj plus ćete jednog dana plaćati. A ajde da mi njih častimo, znate zbog čega? Zato što jednostavno poslušali su jučerašnju kritiku pre 4 sata što sam ih kritikuo. I napisat ćemo lepo, thanks, Google. Znači da znaju da smo zahvalni što rade ka bolje. Ja sam ih kritikovao da sadržaju idiotski, bolesni, da to ostaju za svoju kuću. A ne za public objavljivanje. To je mala deca gleda i svašta. E, gledaj. E, sad je to otišlo. Ja sam promovisao ovu silu. Inače, sila nenormalna sa Tajvana, nenormalan umetnik. Njene slike ja jako obožavam, s njom surađujem. I dosta mi se njih slika sviđa, sličan stil imamo. Vidite ovo, besna žena grize ušnu. Ja samo ovako uradite, pogledajte, uzmete ovako, uzmete ovo, odete ovako, ukloni, ne ukloni skrugova. Prijavi zloupotrebu. Zašto prijavi zloupotrebu? Pa ne može žene besne koje grizu usne, to nije tu, to je u mentalnim ustanovama se stavlja. Znači, prijavi zloupotrebu. Znači, jednostavno time potvrđujete šta Google da vam šalje, šta da vam ne šalje. Znači da neće moći da vam šalje bolesne slike. Evite ovo, rešetke žena. Znači, jednostavno tako. Uradite isto ovo. Ili jednostavno ugasite po 2-3 dana ne idete na Google. Znači, pasta, u desnom ćeš kliknuti posta koja objavio taj post. Imate malu ikonicu. Imate ovdje, znači, prijavite zloupotrebu. Znači, prijavite zloupotrebu nepoželjan sadržaj. Znači, ovo je nepoželjno. Da gledate sliku gdje je žena u zatvoru. Ko još voli zatvor? Pogledajte, prosto to je ovo. Znači, jednostavno, ja sam to juče kritikao kraljici Elizabeti i Obami direktno, ljudi, bre, šta radite, koje ste vi školu išli? Kad je vama nenormalno stari, na online-u normalno. To sve svet gleda, bre. Pogledajte. Put, ali je put ispucao. Znači, sve što ne, vidite, ovo je Hrvatica, treba je sramota, mislim, Srpkinja je ova. Sramota, mislim, tačno će izbaciti iz prijateljstva. Ne može se sa svakim družiti. E, tako bi ja mogo to da prijavi zloupotrebu. Vidite. Pogledaj, mutna slika. Koga zanima mutna? Znači, samo da se trude da budu, jednostavno, ljudi su na online-u skroz poludeli, ne znaju više šta će od sebe. Evo, recimo, lepo, vidite ove dvije ptičice.
To je za svaku pohvalu. E, tu se da plus, pa koliko taj plus košta? Plus će jednog dana koštat novac, to verujte mi, ja sam to predlagao Google Plus, šta god sam predložio, nisu me poslušali. Pogledaj. Znači, ja sad dajem plus tom čovjeku, neće ovdje ništa da piše. Vidite ovo, ovo su vam sve krugovi. Ja oko 50 miliona ljudi imam u krugovima. I ne daju mi dalje. Ja sam trebao da stavim makar milijardu, makar jednu sedminu sveta ne daju. Mada nema 7 milijarde ljudi kompjutera, ima 2,5 milijarde, ali eto, pola sveta sam trebao, ne daju. Ne daju, boje se uticaja. Mada ja ne, mrava kad zgazim, ja razmišljam 3 sata što sam. Šta ovo znači 4 plus? To znači da neko je reagovao na te vaše. Vidite, sad je meni reagovao neki pojma nemam, pa onda neka Nik Niki, pa neki Duško Kuki, ajde Dule da vidimo, da vidimo šta Srbija razmišlja. Ja Dule dva puta rekao, ajde Duleš. Aha, Dule tu se sviđa ova reakcija, pa se dobro. Znači, Srbi ipak su jedan od najpametnijih naroda u Evropi. Kraljica Elizabeta i Barack Obama, Barozo, znači obratio sam se, pa se, en Vladimir Putin, izdi, da li od 2012. ili je 1000 i neka godina. Google Tron, znači Google Team, Play, znači, postavlja pedofilske, pedofilski tim, zašto, zašto stavlja bolesna pravila, zašto? Mi smo od Boga, mi smo od đavola. Ako se vi od đavola, neka ostane u vašoj kući. Nemojte slati nama. Neka ostane u vašim đavolskim zemljama. Vladimire i Elizabeta, onda sam se posebno obratio dvoje profesionalaca. Napravite novi network. Sa novim rođenjem, bez bolesti gejova, pedofila iz Nemačke, Holandije i sam ja to napisao Amerike. Da, ima tamo da se čita, brate, ili ja to mogu vama sad. Otiđite, brate, moj živko, moj Google profil, pa pročitajte. To sam ja u postu stavio afričku jadnu decu i stavio sam Google minus. Zašto sam stavio Google minus? Pa niko normalno neće reći, ej, ja sam najbolji na svetu. Postoji najbolji, samo je Bog najbolji. Stavio sam Google minus zato što Google sebe naziva Google plus. Zašto Google minus? Pa su to normalni sadržaj, lete kola kukus surice u filmovima, znači reklame, čiksburza, kog ti se stomak naduva, plastika, ne vari se 150 godina, može se svari. Imate na YouTube lekciju šta McDonald's prodaje pommes frites, stoji godinu dana netaknut. Onda ovo je mrtva priroda, zmrak, ko to voli? Onda ovo je kao nešto se moli, Bogu nije ni krenuo se moli. Pogledajte vi, molim, neke konferencije, jedino slika pričica. To je. I ovako, pogledajte. Znači, vidite ovoga, Jurija. Pogledajte Jurija, njega dobro zapamtite. To je naš pravoslavac. Juri Pokohorov. Evo, pogledajte. Pogledajte što će da napiše. Spasiva. Znači, ja učim ruski. Spasiva. Zašto spasiva? Zato što je on zaslužio. On je tako divan post objavio, dobit će i pare, ovo će jednog dana biti novac. To je neki sitan novac, za početku će biti, posto će ljude navući, kao i sve. I onda mi tu sad njemu pošaljemo i određeno napišemo isto, God blessed you. Moram na ruskom i to da naučim. Lako učim ruski. Šta da radiš? Matera konjina mora da uči. E, ajmo ovako, bolje ruski nego nemački. Nemci su i ovako fašisti. Oni samo misle na sebe i sebični su. Čast je zecima, se izvinjava Nemcima. Poštenim, ima i poštenih. Nemaca i divnih. Idemo dalje. Znači, ovo su neki laovi, znači ima tu pozitivni, ima tu negativni. Uglavnom, sve je to nekako napola otišlo. Uglavnom, mene je podržao, videli ste, mene neki Petrović, znači, Petrović je čuveno prezime. Petrović nije naivno prezime. I sad je taj Petrović nestao, pogledajte. Pogledajte, on je nestao. Znači, on je mene podržao i nestao. Zašto? Zato što ovde vlada pravilo, kao i u Srbiji. Kad direktor pošte kaže, koji te radnik odao moj telefon, ko ti je odao, dobit će otkaz. Ali poslao ADSL kad sam mu ja pripretio. Znači, u Srbiji vlada nerad, u svetu vlada nerad, isto je to. Znači, ovdje pogledate, op, nekom se sviđa ovaj pao. Vidite, nisam...